Ćao, ja sam Anja Šušak, Somatic Coach, a ti slušaš novu epizodu podcasta Poveži se, gdje govorimo o tome kako da izađeš iz zaglavljenosti i kako da postaneš odlučna, smirena i centrirana. Dobrodošla! Ćao i dobrodošla u novu epizodu. Danas razgovaramo o ulozi tela u jednačini stresa, ali iz malo drugačijeg ugla nego što si možda navikla. Također ispričat ću vam i moju priču o simptomima hroničnog stresa, nauku koja stoji iza toga, podijelit ću sa vama također i šta možeš da uradiš da stvoriš otpornost na stres i da stres na tebe ne ostavlja tolike posljedice. Zapravo da, pričat ću također i kako možemo da se na neki način oporavimo od hroničnog stresa kog smo imali u prošlosti. Sve će to biti možda iz malo drugačijeg ugla nego što si inače slušala o stresu, tako da poslušaj epizodu do kraja, to je moj topli savjet. Pre nego što krenem dalje, da podelim sa vama šta je to što ja zanimljivo radim ovih dana. Znate kako u životu svake žene dođe period kada mora nešto da se promeni, odmah, sad, hitno. A to obično bude kosa, boja kose, frizura ili tako nešto. Ja, pošto se ne farbam već 1-2-3 godine, neću sad mijenjati boju kose, mada ko zna, nego krenula sam da renoviram kuhinju. Tako da sam sad u tim poslovima, baš danas je stigla boja, sve je tu, najvjerojatnije ću to da krenem da radim od sutra, tako da držite mi palčeve, izveštavat ću na Instagramu kako stojim s tim i gde sam stigla. Sad, da mi krenemo na današnju temu. Ja sam inspirisana da danas razgovaram o ovome zato što mi se u vrlo kratkom vremenskom periodu nekoliko mojih bliskih drugarica požalilo kako se u posljednje vrijeme noću bude u napadima panike. Ubrzano disanje, lupanje srca, kao i propratne anksiozne misli koje naravno uvijek počinju sa šta ako mi se desi ovo, šta ako ono, što onda stvar čini još dosta onako intenzivnijom. To me je podsjetilo na moje lično, slično iskustvo sa ovakvim situacijama od pre par godina. Ja sam tad živjela u Pekingu i imala sam jedan period vrlo onako intenzivan kada sam se budila u sred noći sa jakim lupanjem srca. I tako dok bih ležala u mraku sa tom nekom tahikardijom, ne znam da li je to pravi izraz, prosto sam se pitala šta mi se ovo dešava, kao ovo je nemoguće, ne može ovo meni da se dešava, šta je uopšte ovo, šta nije u redu i tako dalje. Iako se zapravo ništa pa u tom periodu životno nije dešavalo na šta bih ja mogla da pomislim kao da, to je zato što se nerviram oko ovoga ili to je zato što prolazim kroz tu i tu situaciju. Znači uopšte nije bila takva situacija. I takve simptome, dakle moji simptomi su bili to, srce mi se prosto uzlupa, onako jako mi se uzlupa i to traje neko vreme. I ponekad bi to bilo većim intenzitetom, bih to osjećala, a ponekad manjim intenzitetom. I uglavnom ja sam mogla da iznesem taj intenzitet. Ponekad bi mi se desilo da mi se srce uzlupa u sred dana, na primjer dok sam u metrou, dok idem negde ili dok sam onako na ulici, dok sjedim u restoranu. I pošto sam ja tada već imala redovnu mindfulness praksu i praksu samosaosjećanja, znala sam šta da uradim u tim trenucima da ne dozvolim da mi sopstvene misli pogoršaju situaciju. Dakle, da ne krenem u ono spinovanje, jao Bože, umreću, šta mi se ovo dešava i tako dalje. Tu sam umela da misli držim pod kontrolom i to mi je uspevalo da se umirim, da se ti simptomi ne pojačaju.
Ali ono što nisam umela tada da uradim bilo je da objasnim prvo zašto mi se to dešava, a drugo da to prestane. Jer to je trajalo, to je nekoliko meseci trajalo, maltene svakodnevno u različitim intenzitetima. I bit ću iskrena, prilično sam se zabrinula, jer prvo razmišljala sam kao, ali ja nisam anksiozna osoba, ja nisam osoba kojoj se ovo dešava, kao šta je uopšte ovo? I iako se simptomi nisu pojačavali, nisu ni odlazili. I da, i ono što još hoću da kažem je da iako sam uspevala da utičem na to da mi misli ne eskaliraju i da na taj način ne pogoršam te fizičke simptome, primetila sam takođe da na moju, da kažem, komandu sve je u redu, iskuliraj se, ništa se ne dešava, da telo ne reaguje. Znači, telo jednostavno ne čuje te moje komande pod navodnicima. I tu sam bila u pravu, jer telo ne može da nas čuje na taj način. To tada nisam znala zašto, ali sam u praksi osetila da ne čuje, jednostavno ne čuje, nije mu bitno. I da simptomi ne mogu da nestanu samo uz pomoć reči i razgovora. U to sam se ličnim primerom uverila. A objasnit ću vam sada u ovoj epizodi i zašto ne pomažu samo reči i šta je to još što može da nam pomogne, naravno uz taj neki razgovor sa stručnim licem ili sami sa sobom, kako već je ko u prilici. I iz želje da sebi pomognem, ja sam krenula u istraživanje nervnog sistema, u istraživanje o tome kako mozak funkcioniše, kad je pod stresom, kad je pod traumom, šta se dešava u telu i na koji način to utiče na naše funkcionisanje. Ono što je meni i mojim drugaricama bilo zajedničko je to što možda i ti osjećaš sada neke od ovih simptoma koje sam ja nabrojala ili si ih osjećala. I ono što je nama bilo zajedničko su dve stvari. A prva je nekako mnogo napakovanog, nabijenog stresa u proteklih par godina, do tog momenta u mom životu, koji se pretvorio u hronični stres. I kao posledicu tog hroničnog stresa osjećali smo simptome disregulacije. I takođe, prosto vreme u kome živimo, izloženi smo raznim stresorima više nego ikada u prošlosti. I nekako sam stres kao termin je zapravo i postao termin za sve ono što ne želimo, za probleme u vezi, za probleme sa novcem, probleme na poslu, gužvu u saobraćaju, za sve ono što nam se dešava, što zapravo ne želimo da nam se dešava, nešto što je štetno i što po svaku cijenu želimo da izbegnemo. I onda na taj način, kad tako gledamo na stres, stvaramo i neko nesvesno uverenje da je stres nešto na šta ne možemo da utičemo i da smo tu apsolutno nemoćni. I zato mnogi od nas zapravo ili mislimo da to kroz šta prolazimo nije strašno, ili menadžerišemo stres kroz koji prolazimo tako što ga potiskujemo, izbegavamo suočavanje ili bežimo u neka druga ponašanja koja nisu baš zdrava i dobra za nas, tipa alkohol, cigarete, Instagram po vas dan i tako dalje. Ono što hoću da naglasim sada je da stres sam po sebi zapravo nije loš. Odnosno, tačnije rečeno, to je aktivacija stresa, odnosno stresni odgovor, ali zvaću ga dalje u epizodi aktivacija stresa, u narodu poznatiji kao stres, je zapravo samo sakupljena i aktivirana energija koja je tu da nam pomogne da se u datom momentu izborimo sa izazovom ili problemom koji je ispred nas. I mi kada pogledamo
samu jednačinu stresa, ona izgleda vrlo jednostavno i sastoji se iz dva faktora. Dakle, da bismo imali stres ili aktivaciju stresa, neophodno je da se prvo desi stresor, odnosno ono što nam izaziva stres, plus percepcija pretnje, odnosno neurocepcija koja ide iz primitivnog dela mozga. Objasnit ću sve ovo sada. Dakle, ono što nam izaziva stres plus percepcija pretnje kroz primitivni deo mozga jednako aktivacija stresa. I to je, ako se ispune prva dva uslova, doći će do aktivacije stresa, jednostavno biološki ne može da ne dođe. Sada, kad govorimo o stresoru, odnosno o stvarima koje nam izazivaju stres, možemo da ih podelimo na spoljašnje izazivače stresa, kao što su, zapravo to je bilo šta što nam donosi neku promenu ili što menja naš socijalni status. To mogu biti, dakle, spoljašnji stresori mogu biti računi koje treba da platimo, svađa sa dragom osobom, neka medicinska intervencija kroz koju prolazimo, naporan šef, previše obaveza, bilo koja vrsta diskriminacije na poslu, u porodici i tako dalje. Takođe, tu mogu biti i stvari koje su pozitivne, koje smatramo pozitivnim, takođe mogu biti izazivači stresa, kao što su venčanje, rođenje deteta, kupovina stana, selidba, unapređenje na poslu, proširenje obima posla i tako dalje. A kada govorimo o unutrašnjim stresorima, dakle, koje su to stvari unutar nas koje nam izazivaju stresnu reakciju, to su stvari poput bolesti, takođe glad, žeđ, nedovoljno sna, neispavanost, neka hronična bol, intenzivne emocije takođe, česte noćne more, hronična zabrinutost. Možda ovde ima ljudi koji stalno brinu, stalno ste zabrinuti. I takođe, jedan od unutrašnjih stresora mogu biti i misli koje se stalno vraćaju, jedne te iste misli koje nikako da nas napuste. Dakle, to je taj prvi faktor u jednačini stresa. Stresor, odnosno ono što nam izaziva stres. Spoljašnji faktori ili unutrašnji faktori. Kada to imamo, dakle imamo izazivač stresa, moramo da imamo i percepciju pretnje, odnosno neurocepciju. Sada, da bih to objasnila, moramo znati da naš mozak, ljudski mozak je sastavljen iz 3 dela, možemo reći iz 3 mozga. Imamo prednji deo, to je neokorteks, to je deo koji se razvio u novije vreme, i imamo u zadnjem delu glave postoje takozvana 2 dela mozga, reptilski i sisarski, tako ih zovemo zato što ih imaju i reptili i sisari. I taj reptilski i sisarski mozak zajedno ćemo ih zvati primitivnim delom mozga. Zamislite taj deo kao da je vaš lični stražar na osmatračnici. Eto, to bi bilo možda onako najslikovitije. Taj stražar, odnosno primitivni deo mozga, konstantno skenira tvoj unutrašnji svet i tvoj spoljašnji svet. Dakle, svaki miris, zvuk, ukus, svaku fizičku senzaciju, mentalnu sliku, svaku misao, svaku emociju, on sve to skenira. I onda na svaku naznaku opasnosti, za koju on proceni da je opasnost, tu je trik, uključuje alarm. Odnosno, amigdala uključuje taj alarm koja se nalazi u tom sisarskom delu mozga. Sada, koliko će taj naš alarm biti osetljiv i koliko često će se oglašavati, zavisi od životnih iskustava
koja smo imali u životu i koja su nam se često ponavljala. I zato, na primjer, na isti izazivač stresa dve osobe mogu potpuno drugačije da reaguju. Znači da imaju apsolutno drugačiju aktivaciju stresa, odnosno nivo aktivacije stresa. Sada, na osnovu, dakle, iskustava, kao što sam rekla, koje smo u životu ponavljali, kroz koja smo prolazili, taj naš primitivni deo mozga uči i sakuplja informacije od iskustava kroz koje smo prolazili. Dakle, on stalno skuplja informacije koje su značajne za naš opstanak. Jer kada razmišljamo o primitivnom delu mozga, moramo znati da je njegova osnovna funkcija da poživimo što je duže moguće. I uradit će sve i pamti veoma brzo. Što smo pod većim stresom, to naš primitivni deo mozga više uči i više informacija prikuplja i zapravo na kraju on generalizuje te informacije. Ok, znači imamo stresor, izazivač stresa, imamo percepciju pretnje od strane primitivnog dela mozga, dakle naš primitivni mozak proceni, aha, ovo je opasno, ovo je preteće po nas, i kada ispunimo ta dva faktora, dolazimo do treće komponente, a to je podizanje stresnog odgovora, odnosno aktivacija stresa, odnosno u narodu poznatije kao stres. Dakle, to je fiziološko, kognitivno, emocionalna aktivacija u našem telu i umu. I kada god imamo prva dva faktora, prosto je neupitno da će doći do aktivacije stresa. Što znači u prijevodu? Recimo, nedovoljno sna, spojeno sa nemogućim rokovima na poslu, spojeno sa šeficom koja je težak kreten. Naš primitivni deo mozga to percepira kao opasnost po nas i on odmah pali alarm svojim kolegama iz autonomnog nervnog sistema da angažuju sve raspoložive resurse na prve linije odbrane. I to je prosto neupitno, desit će se pa će se desiti ako se ispune ta prva dva uslova, kao što sam rekla, stresor i neurocepcija. I tu jednostavno ne vredi da objašnjavamo sebi, kao pa to je samo mail, ili to je samo moja šefica krete, nije ništa strašno, ne bi trebalo da se nerviram, zato što nam to neće pomoći, zato što primitivni deo mozga ne komunicira na taj način, a to ću objasniti i kasnije. Dakle, kada se pokrene aktivacija stresa, možemo da osetimo ubrzani puls, znojenje dlanova, suvoća usana, plitko disanje, stezanje u grudima, dakle razni su simptomi, tenzije u mišićima, nogu, ramena, vrata, leđa i tako dalje. Jer naš primitivni deo mozga dan danas funkcioniše onako kako je funkcionisao pre 200.000 godina. Znači, danas funkcioniše kao da nas juri tigar ili neka divlja zverka i da imamo samo 10 minuta da zbrišemo ili da se eventualno uhvatimo u koštac sa nemani i da se borimo za opstanak. Dakle, mozak ne razlikuje da se danas umesto sa tigrovima borimo sa mailovima, pozivima, šefovima, računima, besparicom i tako dalje. Jer kad primitivni deo mozga detektuje opasnost, on pali onaj alarm koji sam pomenula, koji angažuje istu količinu energije koju bi angažovao da mi zaista bežimo od tigra. Sad zamislite tu količinu energije na recimo dnevnom nivou. Ako se dnevno imate stresore sa kojima se suočavate i ako vam se
na dnevnom nivou da se dešava tolika angažovanost energije. Jer kada on detektuje opasnost, upali taj alarm, dakle ispušta se adrenalin koji u sekundi podiže rad srca, jer srce mora da upumpa krv u velike mišiće da bismo mogli da bežimo, da se krećemo ili da se borimo. Adrenalin u plućima širi bronhije da nam ubrza disanje kako bismo imali što više kiseonika. Takođe, od adrenalina se ispušta glukoza da bismo imali dovoljno energije da pobegnemo. Krv se povlači iz creva zato što u tom trenutku je nebitno da li će se svariti ono što smo pojeli, jer valja preživeti. Tako da u toku aktivacije stresa sve funkcije organizma poput funkcionisanja reproduktivnog sistema, varenja, zaceljivanja rana, sve to sekundarno, da kažem, pada u drugi plan. Te funkcije se gase jer su nebitne. Bitno nam je da preživimo, znači to mozak posmatra, kao što sam i rekla, bitno je da preživimo, da pobegnemo od tog tigra, a to što to nije tigar nego mail ili šef, apsolutno primitivni mozak taj deo ne percepira. I sada zamislite tu količinu angažovanja energije i gašenja svih drugih funkcija da bismo se usredsredili na taj moment beži ili bori se. Sad, nakon tog prvog talasa angažovanja te silne energije, ide drugi talas, kada se primitivni mozak pita pa imam li ja dovoljno raspoloživih resursa da se suočim sa ovom pretnjom ispred mene. I ako prepozna da imamo dovoljno resursa, onda će početi da ublažava stresnu reakciju. A ako prepozna da ne možemo da se izborimo, da gubimo kontrolu, da smo nemoćni, nastaje traumatski stres i stresna reakcija se još više pojačava. Sad, na početku sam rekla da zapravo stresna reakcija nije ništa strašno i ne bi bilo strašno da su to situacije u kojima se nađemo možda jednom godišnje. Jer smo zapravo sazdani smo tako da aktivacija stresa bude normalna stvar, da se izborimo sa izazovom, to traje kratko i onda se upali sistem koji gasi stresni odgovor i pali oporavak i vraćanje u neku normalu, da kažem, u neki balans. Sada, dakle, nije problem aktivacija stresa, problem je jako česta aktivacija stresa, dakle, kod nekih od nas to je na svakodnevnom nivou i izostanak oporavka nakon stresa. I tada ulazimo u hroničnu aktivaciju stresa, dakle, mi smo duži vremenski period konstantno pod stresom bez oporavka. U cijelom tom procesu, naravno, autonomni nervni sistem igra veoma veliku ulogu. Samo ću kratko o tome ovde, jer to je velika tema, nemamo ni vremena sada. Možda vam je i poznato da autonomni nervni sistem ima dve svoje grane. Imamo simpatetički nervni sistem koji pali aktivaciju stresa i koji je na neki način kao gas na kolima ili motoru, onako kad ubrzate pa krene. I imamo parasimpatetički nervni sistem koji gasi stres i priprema nas za oporavak. Dakle, to je na neki način kočnica. I u nekom normalnom funkcionisanju mi svi, sasvim je okej zapravo da imamo neku malu dozu stresa, možda čak to da nazovemo i kao neka trema, gde konstantno se oni izmenjaju, malo kočnica, malo gas, kao kad vozite kola, kočnica, gas. Problem nastaje onda kada taj sistem prestane tako glatko da funkcioniše i kada uđemo u taj hronični stres.
Da, ono što sam još htela da kažem, je da autonomni nervni sistem je takođe pod komandom, pogađajte, primitivnog dela mozga. Jer tek kada primitivni deo mozga prepozna da smo bezbedni, da smo na sigurnom, uključit će oporavak. Ukoliko on ne prepoznaje sigurnost i bezbednost, neće uključiti oporavak i još uvijek će davati gas, odnosno bit ćemo pod stresnom aktivacijom. Dakle, ovo je jako velika tema, ima toliko toga da se ispriča, da jednostavno ne može stati u cijelu epizodu, a osim toga ne želim ni da vas smorim, zapravo nadam se da su vam sve ove informacije što sam do sada ispričala korisne da biste shvatili kako zapravo funkcionišemo. I da, možda ovo što sam sada ispričala vam je bilo zanimljivo i možda se sada i pitate, ok, verovatno smo svi uglavnom hronično istresirani i šta mi sada da radimo? Pa evo sad ću vam reći šta sada da radimo. Videli ste iz ove priče da je telo ponovo jako bitan deo u svemu ovome, da ne možemo rečima da kažemo srcu da se umiri i da ne kuca toliko jako, da je sve okej, ne možemo da kažemo dahu da se momentalno smiri jer kao nema opasnosti, evo me samo sedim u metrou, nije mi ništa, kao sve je super, šta ti je otprilike? Neće se desiti, zato što primitivni deo mozga ne čuje reči. Primitivni deo čuje nešto drugo, o čemu ću vam sada ispričati. Dakle, setimo se jednačine. Imamo stresor, odnosno ono što nam izaziva stres, plus neurocepcija. To je ono kada primitivni mozak prepozna ups, opasnost, jednako aktivacija stresa. I sada možemo se zapitamo na koji deo ove jednačine možemo da utičemo. Pa ako pogledamo stresore, odnosno ono što nam izaziva stres, možemo da kažemo super, uticat ću na to. I možemo donekle, neke stvari stvarno možemo da isključimo iz života ili da se pomerimo iz nekog okruženja i to i treba uraditi. Međutim, neke stvari ne možemo tek tako da isključimo ili makar ne odmah, potrebno je možda vreme i neki drugi uslovi da se steknu. A čak i kad izbacimo stresor, ako smo dugo bili u hroničnom stresu, imat ćemo simptome koje ćemo morati da saniramo. Drugi deo jednačine je neurocepcija i verovali ili ne, možemo da utičemo na to da pomognemo primitivnom delu mozga da se oseti bezbedno i sigurno. Jer setimo se, onda kada se primitivni deo mozga oseti bezbedno i sigurno, on šalje signal autonomnom nervnom sistemu da je sve okej, da je opasnost prošla i da pokrene oporavak, jer u cijeloj toj stresnoj jednačini oporavak je krucijalna stvar. Želim da naglasim jednu bitnu stvar, da ukoliko često osjećaš simptome aktivacije stresa, odnosno ukoliko se budiš recimo u napadima panike ili već neko vreme osjećaš te simptome, znaj da nisi sama, to mi je jako bitno da naglasim, i znaj da to što ti se dešava nije ništa pogrešno ili nenormalno, da se to dešava velikom broju nas i što je još bitnije, da može da se reši. I ovim putem, ako si ti ta osoba, molim te da potražiš pomoć. Postoje ljudi, stručnjaci koji se time bave i koji mogu da ti pomognu i želim da znaš da nije sramota tražiti pomoć i reći meni
trenutno nije dobro, jer to je trenutno, neće trajati večno, postoji razlog zašto ti se to dešava i može da se sanira. Pobrini se za tebe, pobrini se za sebe, jer može da ti bude bolje i bit će ti bolje. Samo je bitno da kreneš da tražiš pomoć onda kada ti je potrebna. A ono što sam još htjela da kažem je da je jako bitno da svi u svojoj svakodnevnici imamo aktivnosti za koje znamo da nam pomažu da se osjećamo bolje. Jer svi smo neminovno izloženi u ovom današnjem modernom životu stresorima sa svih strana i jako je bitno da naučimo da proširimo svoj prozor tolerancije, da naučimo da se nosimo sa stresom i da sebi priuštimo aktivnosti koje nam omogućavaju i pomažu da se osjećamo bolje na dnevnom nivou. To može biti 20 minuta samo za sebe čitanja knjige, joge, meditacije, mindfulness vežbi, fitnessa bilo koje fizičke aktivnosti, trčanje napolju, teretani, vežbanje, što god, odlasci na terapiju, odlasci na coaching. Jako je bitno da ulažemo u svoju dobrobit, da na vreme sprečimo neke stvari, da ih uočimo, jer jako je bitno da smo takođe i svesni šta je to što nam pomaže da se osjećamo bolje i da to radimo često, svaki dan. Ne moramo uvek da odvojimo možda sat vremena za neku aktivnost, ali 5 do 10 minuta možemo i bitna je ta Bože, reč mi je, izmiče mi reč, da to radimo svaki dan. Da svaki dan dajemo svom nervnom sistemu priliku da se makar malo oporavi. A na kraju ove epizode hoću sa vama da podelim jednu vežbu koju sam ja povremeno delila i na Instagramu, pa sigurno 1-2 godine malo pa je podelim, jer ta vežba je meni jako značila u mom oporavku nervnog sistema i dalje mi znači. I iako sam ja, kao što sam i rekla na početku, dakle ja jesam imala te simptome i vrlo mi je bilo čudno kao, Bože, zašto kao ja vežbam jogu, ja radim mindfulness, ja sam kao neko ko nije anksiozan po prirodi. Međutim, posle kada sam razmišljala malo šta mi se sve desilo u protekle samo 2 godine do tada, shvatila sam zapravo da je bilo mnogo stresora kroz koje sam prolazila, mnogo stresnih situacija i još plus dodaj na to neke stvari koje su iz detinjstva, iz ranijih godina i tako dalje, i to se sve onda vremenom nekako skupi i dođe na naplatu. Tako da se vratim na tu vežbu koju hoću s vama da podelim. Vežba se zove tačke kontakta. Zašto nam je bitna ova vežba? Ovom vežbom mi radimo na interocepciji. A interocepcija je zapravo mindfulness okrenut ka unutra, odnosno svesnost o onome što se dešava unutar nas, u našem unutrašnjem svetu. Odnosno praćenje senzacija unutar nas. Sad, bitno nam je ovo zato što nam interocepcija, odnosno praćenje senzacija unutar nas, pomaže da razumemo poruke primitivnog dela mozga. Jer setimo se, on komunicira sa nama ne kroz reči, nego kroz senzacije u telu i kroz emocije. A sama interocepcija, odnosno posmatranje senzacija u telu, ne pripada ni neokorteksu, odnosno onom, da kažem, razmišljajućem delu mozga, a ne pripada ni primitivnom delu, već služi kao most između primitivnog dela mozga i neokorteksa.
I onda na taj način, kroz interocepciju, kroz posmatranje senzacija u telu, mi šaljemo signal primitivnom delu da smo bezbedni, da smo sigurni i malo po malo tako ga učimo da nije svaki stresor toliko strašan. I na taj način amigdala postaje sve manje reaktivna. Dakle, neće više da se alarmira na svaku, da kažem, sitnicu, na svaki mail možda ili na svaki razgovor sa šefom, nego će malo da očvrsne. I neće tako često da pali alarm i da podiže stresni odgovor u našem telu. Dakle, ova vežba tačke kontakta je apsolutno bezbedna i svi možete da je radite. Ja vas sada neću voditi kroz nju, ali ću je objasniti u nekoliko rečenica i moja preporuka je da bez obzira da li osjećate simptome disregulacije ili ne, da je radite. Možete da je radite ujutru kad ustanete, dok sedite na poslu, uveče pred spavanje, u bilo kojoj situaciji zapravo zgodna je jer može da se radi. Nešto kao i meta meditacije, koje takođe preporučujem, ali nije moment za to. Sad je moment za tačke kontakta. Dakle, šta vi treba da radite? Vi možete da zatvorite oči ili ne morate, zavisnosti gde ste, da li ste negde napolju ili ste kod kuće, ali recimo uzet ćemo situaciju da ste kod kuće, sednete na stolicu, najobičnu stolicu kuhinsku ili ne znam, kauč, šta god da imate da sednete, sedite, neka vam je ta stolica okrenuta, dakle neka je zid iza vas, ne prozor, ne hodnik ili otvoren prostor, nego neka je baš zid iza vas. Sednite na stolicu, stopala su vam na podu, nemojte sedeti u lotusu, nego spustite baš noge na pod, stopala na pod, možete da se izujete, to bi bilo idealno, i stavite dlanove na butine i možete onda da se skoncentrišete ili na tačke kontakta između stopala i poda, na primjer ako su noge bose ili ste u čarapama, skoncentrišite se na dodir između stopala i poda, ili se skoncentrišite na dodir između sedalnog dela i stolice. Dakle, tu sad malo eksperimentišite, vidite gde osjećate nekako najbliže taj kontakt i možete da se oslonite, da se skoncentrišete na tačke kontakta između ruku, odnosno dlanova i butina. Procenite sami, vidite gde najbolje osjećate te tačke kontakta i tu pratite senzacije. Dakle, pratite senzacije između tačaka kontakta svog tela i poda ili stolice ili dlanova i butina. To je cilj. Eto, vrlo jednostavno. Dakle, samo pratimo senzacije u tačkama kontakta. Zapamtite, oslonjeni da je zid iza vas. Eto, da, možete raditi kad god, gdje god, sami već napravite sebi strukturu, vrlo jednostavno, a vrlo korisno. Ovo je samo jedna od vežbi koje su korisne da umirimo nervni sistem i da pošaljemo informaciju u primitivnom delu, hej prijatelju, dobro smo, da mu šaljemo tu informaciju kroz telo, jer on nama takođe šalje informacije kroz telo, tako da to je jezik koji on razume. Ja se nadam da je ova epizoda bila korisna, ovo je jedna od mojih omiljenih tema zapravo, da. Nadam se da nakon ovih informacija koje sam podijelila, nadam se da se osjećate manje usamljeno, to mi je i bio cilj sa ovom epizodom, i da ti je jasnije da mora da se obrati pažnja na telo. Dakle, ne može samo jednostavno ne može. Evo, ovo je još jedan dokaz da ne možemo umom da rešavamo sve. Da. I šta sam još htela da vam kažem? Da, pa ništa, rekla sam da je primitivni deo mozga taj koji s nama komunicira kroz telo, šalje nam kroz senzacije, informacije i kroz emocije i zapravo
to je i poruka da moramo nešto da promenimo u životu, da moramo da krenemo da slušamo telo i baš namerno govorim moramo, znači to apsolutno nije stvar izbora, samo je pitanje kad ćemo da se probudimo, da shvatimo da moramo da brinemo o sebi, da menjamo način života i da dozvolimo sebi odmor, da dozvolimo sebi da napravimo pauzu, pa neće se svet srušiti. Znači, nemojte da čekate da vam krenu napadi panike. Iz ovih informacija videli ste da ipak niste nemoćni u stresu. Jeste da po onoj jednačini ako se desi stresor, ako se desi neurocepcija, jednostavno neminovno je da dođe do stresne reakcije, ali možemo da utičemo i na stresor i na neurocepciju, da ne bi došlo do stresne reakcije za svaku sitnicu. I ono što nadam se da sam uspela da vam pokažem u ovom podcastu je da razumete, da shvatite stresnu reakciju i da možeš da utičeš, da je do tebe takođe, da je vreme da se pokreneš i da uradiš sve što možeš u ovom trenutku da daš svoj maksimum, da širiš polako, ali sigurno svoj prozor tolerancije na stres. O prozoru tolerancije ću pričati u nekoj od narednih epizoda. Dakle, videli ste, postoje alati, postoje načini, tvoje je samo da doneseš nameru i odluku da ćeš da brineš o sebi. Jako bih voljela da čujem tvoje utiske o ovoj epizodi, slobodno mi piši ispod u komentaru. Takođe, zamolila bih te, ako ti je ovaj podcast drag, ako ti je koristan, da mi ostaviš recenziju na Apple podcastu, Spotifyu, YouTubeu, gde god da gledaš podcast, odnosno slušaš. Zaista bih voljela da čujem tvoje mišljenje o podcastu. I ukoliko želiš da radimo zajedno na tome, da postaneš odlučnija, smirenija i centriranija, javi mi se preko linka u opisu podcasta. I podsjetnik za kraj, seti se da si kreativna, sposobna i celovita. Samo ti je možda potrebna mala pomoć da to i otkriješ. Hvala na slušanju, grlim te i slušamo se sledećeg petka. Uživajte u vikendu. Ćao!